Zdravki Đuričić šokiran Majinim samopouzdanjem. U toku je glasanje za zadrugara koji ima najviše samopouzdanja, a Miki Đuričić je prvi dobio reč. Na prvom mestu je Maja Marinković, ja sam šokiran kakvo ona samopouzdanje ima. Svaki normalan čovek bi se na njenom mestu posramio, ona stoji ponosito. Đedović isto ima samopouzdanje veliko. Rešićka glumi da ima samopouzdanje, ali i Marijana može u taj koš isto, rekao je Đuričić. Mensur Ajdarpašić je sledeći dobio reč, što se samopouzdanja tiče, svakome se dešava da povremeno ima oscilacije u tom pogledu. Samopouzdanje sa pokrićem ima Stefan Karić, jasno je svima kako i zašto, drži do sebe. Posle njega je i Marko Đedović, a trećeg ću navesti lepog Miću, rekao je Ajdarpašić. Milan Janković Čorba je sledeći dobio reč, sam je početak, ali je po meni Marko Đedović na prvom mestu, Sandra Rešić i onda na kraju Stefan Karić. On je zadržao svoj stav, nije pao psihički. Sandra je možda pala psihički, a stavovi Stefana Karića su ispravni uvek. Fran Pujas je sledeći dobio reč, isto kao i Mensur bih naveo, rekao je Fran. Dino Dizdarević i Marko Đedović su dobili sledeći reč, ja bih se složio sa većinom. Đedović je na prvom mestu definitivno, što se njega tiče on bi krenuo na Rusiju. Sviđa mi se Stefanov stavi treći, iako nismo dobri, za mene Marko Osmakčić, rekao je Dino. Što se mene tiče, ostavljeno je prostora da tumačimo kako hoćemo. Ima ljudi koji imaju sa razlogom samopouzdanje, a neki bez. Mišljenje ti je tri broja veće od mozga, jeste da je nedelja i da bi trebalo da je idila, ali meni nije do idile sa ovim ljudima ovde. Jeste, meni žao nekih ljudi u nekom trenutku, ali mi je najviše žao što udišemo isti vazduh. Žalim sebe. Osobe sa najviše samopouzdanja su Maja, Dalila i Marijana, ali su mi ove 200 mesta ispred Marijane, rekao je Đedović. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.